Jubilarni 60. Međunarodni Beogradski sajam knjiga održava se od 25. oktobra do 1. novembra i u toj nedelji biblioteka u Staroj Pazovi sa svim svojim ograncima upisivaće nove članove besplatno, najavila je direktorka Nataša Filip. Ovom prilikom pozivam sve koji zaista imaju želju da uživaju, da pročitaju nešto za svoju dušu i uvek ponavljam, imamo odličan stručni fond da nauče, da uzmu knjige, ne bili se usavršavali u nečemu, da dođu sledeće nedelje, to je od 26. do 31. besplatan upis vršimo, ne samo u Staroj Pazovi, dakle i u Novoj i u svim ograncima na teritoriji opštine Stara Pazova. Internet potiskuje knjigu, smatraju bibliotekari, ali knjige se ipak dosta dobro prodaju. I na ulici, tvrdi Goran Miščević. Koliko Staropazovčani kupuju knjige? Ja evo preko 15 godina ovde prodajem knjige i imam dobra iskustva. Bez obzira na krizu, na sve, ipak se knjiga kupuje. Ponuda je šaranolika, što ima dosta veliki izbor i uvek se nađe za svakog po nešto. Što se po vašoj proceni najviše traži? Pa u zadnje vreme se najviše traži popularna psihologija i ovi hit romani. Ovo nije lament nad knjigom, jer onaj ko voli da čita knjigu će naći bilo u biblioteci ili u prodaji, u knjižari, papirnici ili na ulici.